kako se puši, a brod stoji. Šefe, mogu da objasnim. Probaj. Evo ovako. Vi znate da ovaj brod ide na specifično gorivo. Cigare su nam presušile. Uranijum je otišao za Rusiju, a oni nam ne daju gasove. Šta nam ne daju? Gasove, šefe. Kori, dušo, ne kaže se gasovi, nego gas, srećo. A gasovi se kažu vetrovi. A na te vetrove ćemo ići kad razapnemo jedra. Do čega, nadam se, neće doći. Jel tako, Kori, dušo? Srećo mu je. Pardon, šefe, gas. Dalje, struja, kao što znate, se ne plaća. Narod neće da plaća struju. Ja sam im rekla da plaćaju, da prodaju stanove da bi imali za struju, ali oni neće. Ja ne znam više šta da radim. Mora da ujedinimo snage i omogućimo Kori da uspe. Uvek ne uspe. Božo, daj Korici bre neki dinar. Vidiš da propade žena načisto. Nema, majke mi, ajde imam, odakle. A hoće da uradimo nešto s onim šećeranama, Vlahoviću? Odoše sve, šefe. Dok si rekao keks, ja teo deci da dam malo šećera, ali šipak, sad nema više. Pa pusti decu, vidiš da nema ni za nas. Dobro bre, Miroče, dok li ti misliš da što ja vučem? Pa dobro, šta sad? Malo sam se zaneo. Pa znaš ti bre da ovo ide uživo na RTS-u? Normalno da znam, pa ja sam se dogovarao sa Sašom i Bojanom. E pa nisi ti dogovorio, nego sam se ja dogovorio. A znaš ti da se ti... Normalno da znam, ovo je kampanja Srbija na dobrom putu. U čemu je problem? U čemu je problem? Problem je u tome što ovaj spot je iz kampanje najbolje za Srbiju. A bolje da smo je krstili najgore za Srbiju. 100 majkula. Ma nemoj. Čekaj, jesi ti uopšte pročitao scenariju uopšte? Kakav scenariju sad? O čemu pričaš ti? Ovo ide uživo, jel? Dobro, mislim, da ne bi bilo blama. Narode, mislim, tako ću početi. Narode, Srbija je zaista na dobrom putu. Nemojte da sumnjate u to. Ne verujte zlim jezicima, ne verujte onima koji lažu. Ne verujte nikome. Verujte samo meni. Nama, u stvari prosperitetu, Evropi. Verujte u sebe i sebi. Srećna vam Nova godina. One day,